Ćao sve ljudi, ja sam Leona. Danas ćemo snimati razgovaranje o Balkan Tube Festu. Ja volim Balkan Tube Fest, ko ne zna, Balkan Tube Fest, ja mislim, održava se 29. i 30. septembra u Beogradu u Kombat dvorani. Ulaznice možete kupiti širom Srbije, valjda. Uglavnom, da, valjda širom Srbije, na internetu i u Kombat dvorani, tamo već, kod njih. I da, ja volim Balkan Tube Fest, zato što tamo možeš upoznati, nikad nisam otišla na to, ali tamo možeš upoznati svoje najdraže youtubere. Moji najdraže youtuberi koji idu na Balkan Tube Fest, tri najdraža youtubera, SerixRD, Iggy Player i Braco Gajić. To su moja tri najdraža youtubera koja idu na Balkan Tube Fest. Znači, i ja ću jedno možda ići na Balkan Tube Fest. Da, kao što ste čuli, ja ću možda ići na Balkan Tube Fest, ali kada, naravno, budem imala više subscribera, 33 subscribera. Znači, možda ću ići na Balkan Tube Fest, ali kad budem imala 1000 subscribera. Da, ne mogu ići tamo, a neće mi doći ni jedan fan, znači, imam samo 33 subscribera za sad, zato se vi potrudite, subscribeite se i da dođemo više do tih 1000 subscribera. Ovo mi je treći kanal, bre, nisam došla ni do 200 subscribera. Kamo do 1000, bre. Sorry zbog toga, malo sam se uzrujala. I da, možda ću ja nekad ići na Balkan Tube Fest, što znači, to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se video, lajkujte ga i pretplatite se na moj kanal da dođemo do 1000 glupih subscribera. Šalim se, ne glupih, da dođemo do 1000 subscribera, svi moji fanova, da dođemo do tih 1000 subscribera i da ne mogu ići na Balkan Tube Fest.